Ništa nije dobro. Uništila nas ova partija na vlasti. Sviđa mi se što su krenuli da popločavaju ove kao trotoare, da ih sređuju, da nema više toliko rupa, da kolicima sa bebom mogu konačno normalno da prođem kroz grada, da ne silazim na ulicu gde su kola, tako da to mi se sviđa. Malo šta je dobro, većinom je loše. Po meni je sve loše. Imam unuke, ne mogu da ih upišem u vrtić. I to je treće dete. Ovo. Drugo, sva deca u Beograd dobijaju pare, ovde ne dobijaju. Malo ulice su mi, mislim, ono, rupe na sve strane. To što mi najviše smeta, ostalo, Bože moj. Jako mi je žao što je ona fontana propala u centru grada. Baš sam htela da radi, ali ne radi. Tako da nemam neki dobar komentar. Stvarno nemam. Žao mi je. U našem gradu ništa nije urađeno kad pogledam na druge gradove. Žao mi je, ali tako, nišlika sam, ali ovo nije. To što je nešto urađeno po bulevaru i to, ali to nije ništa. Ništa nije završeno kako treba. Bolje je sigurno nego što je bilo ranije. Što se mene tiče, mnogo toga je loše. Što se tiče gradske vlasti, što se tiče investicija u obnovu, kao što vidimo, centar je neokićen ili je okićen sa ukrasima od pre 10 godina, dok je Beograd, recimo, mnogo sjajniji. Mnogo kulturnih događaja nam fali. Takođe, promovisanje izložbi, koncerata, to stvarno je na manjku i mislim da bi trebalo se radi na tome dosta. Nismo se mi mnogo u Nišu ni pitali. Niko nam nije nama dali smo aerodrom, recimo, nego su uzeli. Urađeno je dosta, ja mislim. I ovi građene ulice, izgrađeno je sve. Pogledajte ljudi koliko se maltretiraju, bublju pijacu prebacili, pa ne znaju, ljudi zavise od toga. Mnogo nezapošljenih, sve preko stranke ide. Dokle više? Ovaj, kako se zove, ovaj, Aqua Park, to je dobra stvar. Drugo ne znam. Treba obratiti više pažnje prema ljudima i prema njihovim potrebama. Ja ne znam, to je samo na broj gradonačelnica. Dobro ima što su sredili ovako ovaj park. Je li ima nešto dobro što biste izdvojili? Pa što bih ja izdvojio, stvarno nema ništa dobro. Stvarno nema ništa dobro, nažalost. Pa dobro, može malo više da se potrudi. Ajde, sedmica neka bude. Pa recimo trojku, jednu slabu trojku. Pa neka bude pet. Ajde, da ne bude najgora, ali ne ni najbolja, tako da neka bude pet. Pa možda neku trojku, slabu trojku. Ako je pet odlično, onda tri. Pa eto četvorku, ajde. Pa jednu trojku, popravit će se. Dala bi eto šest. Ako od 1 do 10, 6.